Znaš šta je meni potpuno nestvarno i veličanstveno? Bizarne misli profesora Miodraga Radovića, koji je dobio neki stvaralački napon, počeo ubrzano da diše, a to je bilo jula 2017. godine, kada su mu misli padale kao sa neba. I to zamisli, znaš da je u ulici Laze Kostića, broj 13 u stanu, broj 15 u njegovom stanu. A ja sam ih zapisivala baš onako kako je profesor Miodrag Radović govorio. Ništa nisam menjala, ništa nisam izbacivala, ništa nisam dodavala, nikakav redosled menjala. I onda sam to objavila, evo vidio, pokažem video u ovoj svesci, na koricama sveske, brak ideala i kapitala. Ajde, pogledaj čoveče, ududi se malo. A znaš što je ovdje još meni fascinantno? 5 godina kasnije, na proleće 2023. godine, meni opet sa neba padne nešto. To je kompozicija Frankova, Koral Franka, Cezara Franka, koja se potpuno uklopila u ove misli, brak ideala i kapitala, a fascinantno je što su misli i muzika uklopljene kao ruka i rukavica. Kao da su misli proistekle iz muzike, a kao da je muzika komponovana uz reči, a ništa nisam menjala. Za mene to je zaista jedno Božje čudo.